U roku je završena rekonstrukcija prostora u samom centru grada koja spaja dva trga pirotskih ratnika i pirotskih oslobodilaca. Tokom obilaska trga gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima je rekao da je više nego zadovoljan kvalitetom i dinamikom radova koji su završeni u roku i pre zime. Uređeno je oko 4.500 metara kvadratnih prostora. Pre postavljanja behatona zamenjene su instalacije, kišna kanalizacija, a postavljena je i nova rasveta, kaže Vasić. Uređeno je kvalitetno i brzo. Napravili smo i sastanak sa svim ugostiteljima koji ovde funkcionišu i posluju sa ove strane Belog trga i od proleća će ovde biti jednobrazne letnje bašte. Dakle, želimo da kada neko dođe u grad, bilo da je stanovnik Pirota, bilo da je neki naš gost, vidi da je ovo grad sa uređenim prostorom, sa nekom disciplinom. Trudit ćemo se dakle da ti suncobrani više ovde ne postavljaju, nego da budu uređene letnje bašte, onako kako ih je naš urbanista nacrtao. Ono što predstoji je dalje oplemenjivanje ovog prostora zelenilom i cvećem i postavljanje mobilijara, ističe Vasić. Novina je, dodaje gradonačelnik, što do ovog prostora više neće moći da prilaze automobili i vozila za dostavljanje robe. Na tri ključne lokacije kod banke, ovde kod pošte i tamo kod hotela ćemo postaviti potapajuće stubove, gde će samo moći da koriste eventualno vozila hitne pomoći i vatrogasne službe, svi ostali će biti onemogućeni da to koriste, ali smo naravno u razgovoru sa ljudima koji imaju potrebe da dostave robu našli načina da kroz ulicu kod crkve, da kod hotela, da ovde iza tamo kroz ulicu Kneza Miloša dolaze i da dostavljaju sve što je potrebno u svojim radnjama. Čak ćemo promeniti malo i režim saobraćaja ovde kod Dunav osiguranja, verovatno će od crkve do kraja ovog prostora gde je bila ranije Tigar banka biti omogućeno da koriste samo ljudi koji imaju ovde radnje. Uređenjem ovog prostora kojim su spojene dve celine strogog centra grada stvoreni su preduslovi za rekonstrukciju Doma vojske koja je izvesna. Realizacija posla je izvesna, ali rokovi nisu izvesni jer ne zavise od nas. Zadnje informacije koje imamo od Ministarstva kulture je da čekaju od Ministarstva financije potvrdu da bi mogli da raspišu javnu nabavku. Mi smo do sada već dva puta ažurirali cene što se tiče cene građevinskih materijala da bi ta javna nabavka bila što verodostnija da bi uspela, a rekonstrukciju ćemo i spoljašnost i unutrašnjost objekta, nadogradit ćemo objekat u smislu da možemo da ga nadogradimo funkcionalno kao što je to nekad učinjeno sa Domom kulture i da zaštitemo čitav taj prostor od prokišnjavanja, uredit ćemo i podrum Doma vojske, omogućit ćemo Domu kulture, pozorištu, još nekim organizacijama koje se bave plesom ili nekim drugim aktivnostima da mogu da koriste podrum koji je sada potpuno van funkcije, koji ima problema sa kišom, sa vodom, sa kanalizacijom. Sve ćemo to da rešimo kad je u pitanju Dom vojske. Biblioteka će dobiti mnogo lepši prostor, mnogo veći prostor. Vasić kaže da će iz ovih radova u Domu vojske biti izuzeta velika sala za koju se posebno radi projektna dokumentacija.